Utorak, pijačni dan na Valjevskoj pijaci. Tezge pune, kupaca malo. Dobar dan, evo utorak je pijačni dan. Kako ide prodaja? Pa vrlo slabo za sad. Vrlo je malo naroda i verovatno je zaće kasnije. Inače, utorak kakav je dan? Malo bolje od ponedeljka. Vrlo loše. Loše. Nije ništa posebno. Znači, prodao sam možda 3 kilo od jutra, sve to. Možda zato što je utorak, jel izlazite na pijace nedeljom? Ne praktikujem inače. Jednom sam na otkupu je loša cena. Na otkupu je 30 dinara. Ja sam prošle nedelje otrao jednu turu ovako za Beograd, to je otišao, tamo možda se prodao, po 200 dinara sam mi dao. I danas se koja je da proba čisto, bila mi juče zrela, pa sam danas zato izbacio na pijacu. Kako ide prodaja za sada? Slabo, pomalo. Utorak je danas, ovim danima slabije, petko malo, nedelje malo bolje i tako. Da vam se isplati da budete ovde? Pa. Ovim drugim danima? Pa mora se, sad radim. Ponuda dobra, purenjaci, lubenice, dinje. Ali evo, imate purenjake, koja je cena? 20 dinara. Beli i šećeras 25. Koliko dugo će on trajati? Pa mislim još jedno mjesec dana. Hoće se menjati cena? Pa verovatno na niže. Šta još imate na tezge? Možete da nam pokažete i da kažete koje su cene? Ja ću vas pitati. Imamo ovako ovaj sitni paradajz, tamo 15 dinara. Imamo ovaj 50, ima ovaj roze 100 dinara, krastavac 50 dinara. Krastavac, kada će stići krastavac, onaj koji se ostavlja za zimnicu? Pa ja mislim tamo negde u septembru, avgust, septembar. Imamo ranije, šangarepa, plavi paradajz, babure, paprike, zelene, crvene. Koja cena je boranije, koja cena paprika? Boranije od 100 dinara do 150 dinara. Paprika od 50 do 100, 120 crvene. Šta se trenutno na pijaci najviše isplati kupovati? Pa mislim da je sve jeftino. Da paradajz je u skoku, znači sve je bolje kupiti danas nego sutra, jer sutra će biti skuplje. Lubenice nemate? Lubenice imam tamo na onoj tezgi. Koliko su one? Od 30 do 40 dinara. Ova domaća zelena ili crna je 40 dinara, a ova šarena je 30. Šljive do rasadnog rana 40 dinara. Šta još imaš? Ništa više ovo. Kupine su po 150 dinara. A ko je brao kupine? Ja i moja baba. A imaš kupine, ovo su domaće ili divlje? Divlje brali na obali. Ti i baba ste brale? Da. I ti prodaješ? Da, ja i baba tu je negde, baba otiže vade nešto da prita nekog negde. Pošto je neke stvari, ne sam ja. Jesi već prodala nešto? Pa jesam, prodala sam sir, jaja i kajmak. Samo i prodala sam malo kupine, samo su mi ostavile dve i ova kanta. Ako ne prodaš, šta ćeš sa njima? Pa vratit ću i kući. Što ih pojedeš? Pa da. Stavim u sam zivače i napravim malo soka. E, skuvamo slatkog. To ću vratiti. A znaš ti kako se kuva sok i slatko? E, pa sok i slatko ne znam, ali gledam, polako se učim kako baba to pravi radi. Su i šljive tvoje? Nisu, to su nekog čoveka, ne znam nijak čije su šljive te. Nekog dede Pero, može da mi dođe deda. Hvala ti. Na čemu. Znam da dinja cerovača domaća, 50 dinara kilo. Lubenica crna, 50 dinara, 25 šarena. Imam i paradajz. Evo vidite. Dobro, paradajz. To vas ne interesuje. To nas ne interesuje. A recite mi, 30-50 dinara, kada će spasti? Hoće li spadati još cene ili to cena koja će... To zavisi. Zavisi od da će biti, ako propadnu i nema, bit će skuplje. Verovatno, tu je to. Kako je rodila lubenica? Lepo. To iz plastenika ili? Ne, na polju, na foliji. Pa uglavnom, proizvodi od meda su to. Suvo voće u medu. Livatski med, šumski med. Koji su cene? Možete nam govoriti? 700 dinara je livada sad, šumski 800 i suncokret 600. A suncokret o med? Vozimo u Banat svaki godine po jedan kamion, pa skupimo malo i suncokret ovdje. Se on razlikuje? Ja bih rekla da deluje gušći i... Razlikuje se u toliko što se brzo ukristališe. Znači, to je svojstvo njegovo. Inače, sve što pčela donese, mislim da zaslužuje
pažnje. A ovo ovde, vosak, sače, šta li je? Ovo je vosak, ovo je sačo med, tako je. Propolis, polen, to su uglavnom sve pčelinje proizvode, da. Šta je ovo ovde u ovoj teglici sa mnogo voća? Suvo voće med, da, dakle suvo voće složeno u tegli, zaljeveno medom i to ništa posebno. Da. To se jede kao slatkiš ili je zdravo? Zdravo, naravno, suvo voće, samo po sebi med, kad se doda onda još više, tako da. Koliko bošta? Boga mi, ova je, ova može za 1000 dinara. Ona žela vidiš, znači da ostavim sad za neki petak, onda će da prezri. Kupine su iz Bukovca, znači gore Prevniče, vrlo za 1000 dinara. Cena je 100 dinara, da malo, sorta je Loch Ness. Pitamo kupina bestrana. Pitamo kupina bestrana, znači ništa specijalno, ona ima i krupnijih od nje, ali ona je specifična po tome što je vrlo je postojana ovako, znači nema crvenila, zri jednako i može da traje tako dva dana, ne menja se. A inače, kako je rodila? Solidno je rodila. Može još bolje, kad bi se ja ništa, ne, ono, niti je tretiran, niti je navodnjavan. Kad se sve to još odradi, onda je znatno dođe malo i krupnija i bolji kvalitet, ali nema nekog ni posebnog razloga da se tretira bar ova sortišta. Iako je utorak pijačni dan na Valjevskoj pijaci, neprikosnoveni dani za prodaju su petak i nedelja, zaključuju prodavci.